Stani, ajde, stani, svi ste prinjagli, ja jebem, ja po razinu jebem mater, ja ga uvatim za vilicu, a keva tu, sad ću, ja mogu. Ne želim da razgovaram sa svom komentarom. Stani, nema šta, želiš, ajde, vas je, vi ste drugarice, jeste odrasli zajedno. Ne. Stani, Milice, jel nećeš, osjeći da si sečan večeras? Jebi mi mater, pijan sam, isu ću vene večeras. Isu ću vene, Boga mi Boga. Dobar, evo, pomirila smo sad. Ne, ja se, brate, samo ti kažem nešto, brate, povredilo me i to je to, brate, razumeš? Jer ja nisam skakala. Pogrešila sam, to sam rekla. Jeste, nisam trebala. Jesi kaješ? Kaješ, zelo sudija. Jesi ti kaješ? Sudija, ajde, mamo, jebem u pičku, ono. Ja nemam zašto. Ja se kajem zbog tebe, prvenstva. Pa jeste, krive ste oboje. Ona je prva počela. Ajde, usta, mamo. Ajde, Terza, smiri se, bre, šta ti je, bre? Pomirila smo se, Terziću. Nisi jedna klošarka, jedna smeća. Ali pomirila smo se, šta nisi, da vidiš, da vidiš. Jeste, vidjeli smo. Pomirila smo se, nemojte brat sve. Nemojte brat sve. Kako si vidjela, ajde. Evo, klošarka. Okej sad, nemojte mi pretiš. Nemojte se dede. Mamo, ti jebem ja ono. Pomirite se. Evo, pomirila se. Niste se pomirila, da ja vidim. Da vidim. Dobro, ajde, sad vam proterujem, brate. Izvini se ti njoj, onaka. Izvinila sam se. Izvini, molim. Ajde. Brate, meni je teško što vas dvoje. Bajke, ne mogu da budem dobar s tobom, a da ona mi devoj. Nećemo, niste moje, brate. Evo ga polak na aparatima, evo ga. Aj sramota ovo da snimaju. Nije, hoću da vas ne budete dobro. Sramota, snimaju ovako, ajde, gledaju nas kuće. Ajde, hoću. Dobro, dobre smo, ajde. Dobre smo, ajde. Ajde, da vi zagrade. Pokazale smo. Ajde. Eto, povedio si tu. Ajde, gledaš ovdje ljude, sramotiš. Sad smo, svađa ide sljedeće nedelje, ajde. Eto, ajde, ja ću da idemo tamo zajedno. Ona je moja kuma. Mirjana, mi šta je bilo, Miljana? Ovo je moj šta je bilo? Hoću da te jebem ja u usta. Jebi ovu tvoju uličar. Šta je bilo?